Dobar dan, dobrodošli u specijal razgovor Zalet inovacija koji realizujemo u okviru Foruma naprednih tehnologija u Nišu, gde smo ujedno i podcast partner ovog događaja. Sa nama je danas Vladan Atanasijević, čovek koji je prešao put od softverskog inženjera u vojnoj industriji do pokretača startupa i čoveka koji već dugo godina radi na liderskim pozicijama u velikim kompanijama. Vladane, dobar dan i dobrodošli u podcast Zalet inovacija. Dobar dan, bolje vas našli. Ono što je meni zapalo za oko i najinteresantnija stvar jeste da ste vi po vokaciji vojni softverski inženjer. I u nekom neformalnom razgovoru i sa vama i sa Milanom Ranđelovićem koji mi je dosta toga interesantnog ispričao o vama pripremajući me za ovaj razgovor. Neka lepa priča se desila tamo nekih 90. godina dok ste radili u Zastavi. Zašto je taj period nekako važan za dalji tok vaše karijere koja, ako se ne varam, traje već 3 decenije i koju godinu više? Pa upravo tako, ja sam se školovao u Zagrebu za vojnog inženjera. Bivša vojna industrija bivše Jugoslavije je bila 4. 5. u svetu po proizvodnji naoružanja i vojne opreme, tako se to kaže. I da bi pratili te zahteve, s obzirom da to bila vrlo konkurentna i na globalnom nivou industrija koju smo mi pobeđivali, kako da kažem, raznorazne i zemlje i kompanije, jednostavno te potrebe su dovele od toga da se napravio odličan politehnički fakultet, to se tako zove, u Zagrebu, i ja sam bio inženjer koji je dobio mogućnost da se školuje za softverskog inženjera među prvima u Jugoslaviji, to je bilo 80. godina, i praktično kao svršen inženjer sam došao u Zastavu oružja i počeo svoj radni vek tamo. Tamo sam naučio šta je to, sve što sam učio na fakultetu, tamo sam, kako da kažem, magistrirao u IBM računskom centru, ali oblikovanje to jednog čoveka da kao vojni inženjer vi morate da napravite neki sistem koji radi, taj sistem mora da bude pouzdan i na kraju kad to pakujete da bi ušao u serijsku proizvodnju, vi morate da razumete kako da sve te procese povežete, postavite da bi ti procesi bili efikasni. I to je ono što me posle oblikovalo kroz tih prvih 10 godina u Zastavi, od vojnog inženjera do vrlo brzo sam prešao u menadžment, pa u holding kompaniju i onda bio odgovoran za organizaciju i procese, unapređenje procesa, implementaciju tih procesa kroz informacijne tehnologije, i to su tih prvih 10 godina koji su im oblikovali za narednih 20 godina karijere. Ne sumnjam da je to iskustvo ne samo značajno, nego možda i oblikovalo i neki vaš mindset i perspektivu nadalje. Suštinski ste većinu karijere u IT-u na nekoj organizacionoj, rukovodilačkoj poziciji. Izlazite iz Zastave i odlučujete da pokrenete suštinski startup tih nekih 2000-ih godina. Kako je to izgledalo, pogotovo posle izazovnog vremena tih tranzicionih i teških godina u našoj zemlji? Pa ja sam kroz taj period u Zastavi, što je bilo čudno, ali jesu bile godine i sankcija i vrlo teške, a opet s druge strane sam dobio mogućnost da se formiram i kao inženjer i kao menadžer. I u tom sklopu tog formiranja sam razumeo kako funkcionišu kompanije, kako treba uspostaviti procese, šta su, kako da kažem, ti neki elementarne stvari. Dobio sam mogućnost i bio sam, moram da tako kažem, vođen od strane kolega koji su vodili kompaniju, da bi pružio Zastavi sa pozicije, recimo, IT direktora za informatiku, izvršnog direktora za informatiku, morao sam da znam koje su to sve najbolje tehnološka rešenja u svetu. Tako da sam dosta putovao po svetu, imao dobre kontakte sa raznoraznim vendorima tehnološkim i morao da razumem kako te nove tehnologije primenem u Zastavi. Pa sam, recimo, 96. godine na sajmu koji je tad bio najveći na svetu, na Cebitu, prvi put video koncept intraneta, interneta, i rekao, kad se vratio sa tog službenog puta, u izveštaju formirao projektni zadatak za Zastavu.net, odnosno povezao svih 46 kompanija
koji su imali potpuno razorodne nezavisni informacioni sistemi kao ostrava. Napravili smo pod jedan infrastrukturu mrežnu, kroz intranet kao tehnologiju, to je bila jedna inovacija, onda druga inovacija smo napravili upravljački informacioni sistem, opet koristeći HTTP i, da kažem, te neke internet tehnologije, što je u to vreme bila, moram da kažem, revolucija u odnosu na tradicionalne mainframe orijentisane računarske centre kako smo imali nekolicinu u zastavi. I mi smo, recimo, projekat za formiranje tog intraneta, on je trajao neki 4 do 5 meseci, a 6 meseci je trajalo formiranje ovog upravljačkog informacijnog sistema koji je sagledavao i objedinjavao sve te pojedinačne informacijne, da kažemo sad, podsisteme za kompanije. I 2000. ili 2001. godine smo dobili nagradu od Društva za informatiku Srbije kao najinovativnije rešenje u informacijnim sistemima. Eto, to je, recimo, interesantno iz tog perioda. Kako ste se osjećali u tim godinama? Jel ste se osjećali kao neki pionir u nečemu, kao neki inovator koji na možda nekom mikronivou, možda i većem, pravi neku vrstu revolucije? Da li ste imali taj, mislim, delo je da imate taj neki vizionarski moment ili ste primenili neki know-how spolja? Kako je bilo raditi na tim rešenjima, dobijati te nagrade, neku satisfakciju u tim nekim ranim godinama i interneta i modernih tehnologija? Pa opet da vratim, ja sam vojni inženjer koji je naučen da mora da primeni u praksi nešto, znači da primenim tehnologiju u praksi koja treba da privede rezultat. I sad ću dati primer. Niko nije bio svestan toga da mi sada praktično radimo, ne znam, neke inovacije, neku revoluciju. Jednostavno smo radili svoj posao, sagledavali koje su tehnologije koje mogu da nam pomognu napred u tome. Zastava kao veliki sistem imala svoju poštu, koja se zvala Zastava PTB, Pošta, telekomunikacije, biro oprema. To je kompanija koja je bukvalno poštu raznosila poštu. Svako preduzeće i okviru preduzeća sada svaka direkcija je imala svoje, kao i kući, poštansku adresu. I onda kad sam ja 98-99. godine došao u upravni odbor te kompanije, tako je bila, pošto sam bio u holdingu, on se rekao, ljudi, ajmo da napredimo poslovanje. Pa kako? Pa rekao, vidi, normalno je, imamo elektronsku poštu, razmena dokumenta, organizacijskih upustva išla, štampare je štampala u papirima, rekao, ajde izbacimo to, rekao, imamo Word dokument, otvorimo sandučiće, elektronske sandučiće za svako preduzeće, za svaku celinu i onda smo uradili to. Sad, kako da kažem, u tom trenutku niko o tome nije ništa razmišljao, međutim kolega Zoran Prokić koji je vodio, kako da kažem, informisije, on kaže, mene su zvali Mali Vlada. Mali Vlado, pa kaže, znaš šta ti ovde radiš? Pa kaže, ti si, kaže, kao Dositej Obradović. Kako rekao Dositej čovečka? Pa kaže, vidi, kaže, ti shvataš, kaže, kolika je revolucija ome što si svima nama otvorio sanduče. Pa daj, nemoj da me zadaš. Ne, kaže, ja sam ozbiljan. Kaže, to je ogroman tehnološki iskorak. Kaže, mi sada nemamo potrebe da, ne znam, štampamo toliko i toliko dokumentacije i sve ono što sledi. Bukvalno, znači, ta firma, kompanija je samo ponudila svoje iste usluge sa novom tehnologijom. Da li je to bila inovacija? Jeste. Da li smo mi to doživljali tako iskreno da budemo? Ne. Samo smo, opet vraćam to, školovani, trenirani da primenimo tehnologiju na najbolji mogući način da dobijemo rezultat. To je odgovor. Jasno. Primenili ste dosta nekih dobrih stvari, realizovali, uspeli. Dolazi trenutak da 5 godina kasnije od osnivanja tog startupa imate priliku da prodate jednoj velikoj kompaniji. Kako je izgledao taj moment u to vreme? Jesu li to bili neki prvi momenti akviziranja nekih mladih, agilnih kompanija i kakav je bio osjećaj prodati svoje čedo koje ste gradili posvećeno i... Pa, ja sam ostao kompaniju, što kaže, iz potrebe. U tom trenutku sam završio svoj ciklus u Zastavi, započeo neki novi ciklus i imao sam dovoljno samopouzdanja i bio sam dovoljno mlad, 33-4 godine, da kažem, ok, ajmo da probamo to. U startu sam se opredelio da radim za spoljne klijente. Zašto? Jer u tom trenutku, ja sam 2001. godine osnovao firmu, shvatio sam da domaće tržište ne može da na adekvatan način plati usluge koje ja mogu da pružim. Znači, nije bilo dovoljno para i svesti da se to plati. Ali klijenti u inostranstvu su to razumeli, imali potrebu i to je bila politika.
A kroz prodaju firmu sam radio u 2 koraka. To je možda interesantno. Opet da vratim to iskustvo iz Zastave, pošto sam bio u menadžmentu već godina, razumio sam da je mnogo važno da imam konstantan priliv financija. Tako da kad sam pregovarao za ugovor o ceni, ja sam napravio tu neku, kako da kažem, dobru poslovnu odluku, gde sam rekao svom klijentu da, ok, ja ću da imam rezervisane ljude za tebe, koje ćeš ti da plaćaš ispod cene kad su zaposleni, ali ćeš i skupo plaćati da sede na klupi kad nemam posla za tebe. Preko, moj motiv jeste da me nikad ne platiš skupo, nego da mi nalaziš stalno posao, a meni je bitno da kroz taj obrat buildam tim, dobijamo klijente i tako dalje i tako dalje. I to se obistinilo. Nakon 4 godine, oni su, kompanija Hermes Soft Lab, je došla i rekla, ok, mi bismo želeli da akviziramo. Istovremeno i kod mene je sazrela svest da ne mogu da idem ka pravljenju proizvoda. Razumeo sam da bi bilo dobro znanje koje imaju ljudi akumulirati kroz proizvod, međutim nisam imao u svom timu ljude koji mogu da isprate, sam nisam znao dovoljno o marketingu, o proizvodima i tako dalje. I onda sam rekao, tražio strateškog partnera. Oni su se ponudili, tu smo napravili prvo joint venture. Znači ja sam dao 40% svoje kompanije njima, zadržao 60% suštinski bez novca. Tad nisu investirali ništa. Ali, šta su radili? Oni su se obavezali kroz ugovor da će određenu količinu posla morati da obezbede. Tako da sam prvo napravio joint venture. U sklopu tog joint venture imali smo u 3 godine period između 1. jula i 31. jula, znači mesec dana. U tih mesec dana oni su mogli da po nekoj formuli akviziraju čitavu kompaniju. Znači da otkupe onih 60%. I to je moglo u 3 godine. Već nakon prve godine, s obzirom da smo imali dobre poslovne rezultate, oni su došli i rekli, ok, Vladane, mi bi sada otkupimo celu kompaniju. Tako da sam ja prvi novac zaradio nakon, da kažem, tih 12 meseci zajedničkog joint venture koji smo napravili i da, to je bila među prve akvizicije. Imao sam veliku podršku od Dejana Cvetkovića, znači koji je tada vodio Microsoft. Mi smo bili Microsoft orijentisana kompanija, koji mi je, kako da kažem, taj trenutak sam potpisivanja, oni i tadašnji predsjednik Privredne komore su bili na činu potpisivanja i da, to je bila možda među prvim akvizicijama stranim neke domaće softverske kompanije. Nisam zaradio bog zna koliko novca, možda sam preuranjeno to prodao, ali opet s druge strane u svom razvoju sebe, svoje kompanije, kako to je bio taj trenutak, tako da koji je po meni u pravom trenutku došao. Preduhitrili ste mi pitanje koje je trebalo da glasi, da li je bio pravi trenutak i da li biste nešto drugačije? Da li ste više dobili kroz to neko iskustvo i taj proces što ste ranije iskoristili neke momente u daljoj fazi ili, mislim, šta je zapravo pravi trenutak? Je li to neki osjećaj osnivača, poredak na tržištu ili neka dobra ponuda ili jednostavno procena da je sada trenutak? Pa to mora svaki čovjek sam sa sobom da nađe odgovor. Zašto? Ja sam kompaniju napravio da bi imao šta da radi. Znači, bukvalno je tako. Jer u trenutku kad sam završio taj proces u Kragujevcu gde sam živo, rekao sam ja nemam u Kragujevcu šta da radim, pa da idem u Beogradu, onda se ispostavilo kocki da napravim svoju kompaniju koja odmah radi za vani. I to se desilo. Onda u tom procesu sazrevanja, da, mi smo dobijali neke svetske nagrade, bilo je tu novca, razvijala se kompanija, onda dođete do trenutka kad shvatite da sami jednostavno više ne možete i iz mog ličnog ugla i moje izgradnje meni je to bio pravi trenutak. Ja imam mnogo odricanja i što se tiče finansija, u tih prvih 5 godina kad sam dizao firmu, nisam mnogo zarađivao novca. Dobio sam, od tih para koje sam dobio od prodaje firme, isplatio sam kredite za stan i neku malu rezervu, ali suštinski onda uđete u sledeći nivo. Vratio sam se u korporaciju i, kako da kažem, dok moja plata kao neko koji je bio istovremeno i osnivač, i direktor prodaje, i nekad project manager, programer sam vrlo retko bio u tim periodu, skoro da nisam bio. Znači, radio sam 4, 5, 6 stvari koje nisu mogu adekvatno da platim sam sebi, nije bilo dovoljno novca. Međutim, onog momenta kada sam prodao firmu, kad sam se vratio u korporaciju, krenuo sam da adekvatno zarađujem za poziciju koju sam imao. Tako da, kako da kažem, sticajem okolnosti, s obzirom su bile 90. godine koje su nas vratile, da ne kažem, vekovima unazad, naš start te 2001. godine bio iz minusa. I taj moj prvi period, ja ga doživljam tako da sam se iz minusa vratio na neko normalno stanje, a to normalno stanje znači da radim po svetskim principima, jer smo tako projektovan
da radim, da jednostavno radimo sa kvalitetnim klijentima, na kvalitetnim poslovima, da imate oko sebe kvalitetne ljude i od te 2005-2006 sve počinje da, kako da kažem, da se vraća u neku, da kažem, normalu, da ide svojim tokom. Pomenuli ste da ste radili, da ste zapravo imali razne neke uloge od inženjera, programera, rukovodioca nekog sektora, da ste bili deo holdinga i nekako to deluje kao poprilično neprocenjivo iskustvo. S druge strane, prošli ste razne cikluse od kompanije, startupa, opet kompanije, razne neke velike kompanije na C-level pozicijama i ono što je posebno interesantno jeste da ste radili u nekim raznim tehnološkim domenima. Šta je ono što je na vas ostavilo poseban utisak, šta sve to poslednjih 10 ili više godina u smislu tih nekih radikalnih promena kojima ste svedočili? Rekao bih da ljudi koji nas gledaju su poprilično mlađi od vas i da možda ni ne mogu da dožive, ajde kažem, nisu mogli da dožive sa terena sve te situacije. Kako vi vidite sve te momente i na što biste se posebno osvrnuli, a da je uticalo na vas, ostavilo utisak ili zapravo vam pomoglo da u nekim poslovima budete bolji, skalirate ili donosite neke bolje odluke? Znači, po pitanju uloga, da, s obzirom na 30 godine karijere, razne uloge sam morao da imam da bi bio uspešan. Ima jedan detalj koji je vrlo važan da bi se razumelo kako neko, ljudi kaže imate sreće, pa da, ali sreće ne može ni jedan čovjek da ima sreće 4, 5, 6, 7 puta u nizu. 2001. godine, zašto vraćam, kada sam napravio firmu, paralelno sam radio u kompaniji CET, odnosno Microsoft tad nije imao svoj ofis u Srbiji, radio kroz više kompanija i CET je bio jedan od edukativnih centara i neki Microsoft partner. Da bi dobio status zlatnog partnera moraju da ima certifikovanu osobu za neko što se zvalo MSF, Microsoft Solution Framework trenera. Tu licencu se dobio u Londonu. Ja sam sticajem okolnosti otišao tamo i polagao, to je 3 dana polaganje, bukvalno ispit, vas, kako da kažem, tamo polažu. Suština je kako i na koji način da se uspešno vode projekti. 10-godišnje iskustvo u Zastavi, provođenje raznih projekata. Rekao sam samo 2, za intranet, pa za upravljački informacijski sistem, bilo je mnogo tih projekata, neki su bili neuspešni. Ali to znanje, to iskustvo koje sam proživao je dovelo do toga da sam bio među 115 ljudi u svetu kojima je Microsoft dao licencu za Microsoft Solution Framework trenera. Ta licenca je omogućila da razumem kako i na koji način se softverski projekti, veliki projekti vode da budu uspešni. Sve znači da budu uspešni. Znači da u nekom vremenskom periodu koji je definisan sa resursima koji su vam dati vi napravite to što treba. To ako sad lepo zvuči, ali u praksi je to mnogo teško. To znanje sam pretočio prvo da po našem tržištu bivše Jugoslavije posajem to seme. Mi smo bili takozvani evanđelisti, da našim kompanijama ukazujemo kako i na koji način treba da se organizuju, kako da postave timove, kako da postave procese razvoja softvera da bi bili uspešni, da naprave uspešno proizvod, da implementiraju uspešno projekat i tako dalje i tako dalje. To je dovelo od toga da i moja kompanija bude uspešna, prepoznata, dobije neke Microsoft nagrade i da kad razgovaram sa strancima, ovo je sad najbitnije, bez obzira što sam živeo ovde, ja sam se opredelio da ne idem van Srbije 90. godina, da jednostavno vi kad sedete pričate o struci, vi pričate o istim stvarima. I nemate, niti ste inferiorni, čak što više, jednostavno ukazujete na neke probleme i vi, znači, zajednički sada rešavate neke probleme. Sad, tu su sad te razne uloge. Pošto sam opet vojni inženjer, ali bio menadžer, nisam više programer, ali znam kako se čitav projekat organizuje, šta u kojoj fazi projekta je kritično, gde na šta treba ukazati da bi na kraju dobili uspeh. I to je sad ta tajna. Sad, da vratim na ono pitanje raznoraznih tehnologija. Promena. 90. godina koncept je bio takozvani veliki mainframe računari. To su, znači, veliki računari koji su imali terminale, znači povezane s kablovima i na jednom mestu se radilo obrada. Procesorska moć i ono sad ako iskazana, ne znam, u brzini rada procesora, iskazana u radnoj memoriji u odnosu na današnje
mobilne telefone je 10 puta, 100 puta, 1000 puta manje. Ali su koncepti koji su tada postavljeni praktično koncepti koji danas rade. Pa je došla internet, pa je došla distribuirane računarske mreže, pa su došle neke druge baze podataka. Pa smo svedočili tome. Znači, mi smo sticajem okolnosti, sad pričamo o sebi, rođen sam 67. godine, 90-ih sam počeo 80-ih neki sam upisao fakultet i počeo da radim razvoj softvera i radio, znači, prvo na velikom računaru, pa smo onda imali PC tehnologiju, pa smo imali, znači, mreže, pa je došao internet, pa se pojavio internet koji povezuje sve, pa se onda, posle 2000-te pojavljuju koncepti za cloud, međutim, taj cloud nije mogao da se tako, procesorska moć nije bila dovoljno velika. Posle 2000. godina se pojavljuju socijalne mreže, pa se, ne znam, imamo Google, Facebook, YouTube i tako dalje, pa onda od 2010. recimo se pojavljuju pametni telefoni, koji sada doprinose tome da mi u današnjem trenutku imamo procesorsku moć u džepu, koja je veća nego što je bila procesorska moć računara koji su odveli čoveka na mesec i vratili ga nazad. Bitno je da su ga i vratili nazad, ne samo da ga odvezu do meseca. Znači, to je jedna dimenzija. Onda imamo drugu dimenziju podataka. Podaci su ranije postojali uglavnom u kompanijama, to su oni čuveni ERP-ovi, gde kroz te ERP-ove su kompanije da bi efikasno upravljali svojim poslovanjem, morali da imaju podatke o proizvodima, o svojim mašinama, o svojim ljudima, o svojim klijentima, o svojoj robi, o cenama i tako dalje. I to je bilo neki, kako da kažem, normalan trend. Sa pojavom socijalnih mreža i sa pojavom mobilnih telefona, svi mi kao privatna lica počinjemo da delimo podatke o nama. I onda, znači, od 2010. godine otprilike, što zbog socijalnih mreža, što zbog mobilnih telefona kao smart pametnih uređaja, mi počinjemo da, kažem, da zračimo podatke o nama. I u tom nekom trenutku počinje se prikupljaju ogromne količine podataka. Istovremeno, tehnologije za obradu podataka se menjaju. Znači, ranije je bilo normalno da imate takozvani on-premise, da kod kuće imate kompjuter i ubacujete, kako da kažem, podatke čuvate na tom kompjuteru kod kuće, međutim, procesorska moć je mala, skladišna mogućnost, kapaciteti za skladištenje su mali i onda ide koncept cloud. Cloud fizički je ispod zemlje, to su raznorazni farme, plantaže, kako da zovemo, servera, sa ogromnom količinom uređaja za pohranjivanje podataka i velikom procesorskom moći. Ono što se sada, znači, dešava da vi imate veliku količinu podataka, što poslovnih, što privatnih, imate internet koji je povezao svaku tačku, kako da kažem, globalno, svakoga sa svakom, znači svi sada povezani, što kroz poslovne mreže, što kroz privatne mreže, imate mogućnost da procesirate te podatke, znači brzina obrade podataka su ogromne i onda koncepti koji su ranije postojali, a to su machine learning, obrade podataka i tako dalje, dovode do toga da sve to zajedno agregirano dolaze do toga da daju mogućnost da stvarate veštačku inteligenciju. A veštačka inteligencija, to vam isto sad da prenesem na ljudski organizam, znači kao da ste jednostavno, znači sada kroz raznorazne neurone u telu sve te podatke koje ste ranije skupljali dolaze do mozga i mozak počne da obrađa. To je sad veštačka inteligencija. Samo je, znači, tehnologija došla od toga. Sticam okolnosti, ja sam proživao sve te promene, to je sad ono što ja kažem da sam dinosaurus, ali dinosaurus koji je preživeo, ne onaj koji je umro, tako da sam, kako da kažem, kroz svoj radni vek, to 30 i nešto godina, svedočio svemu tome i davao svoj doprinos, sam čitav život u tehnologiji. I to je ono što možda najveća sreća u mojoj karijeri jeste što u momentu kad sam se opredelio za informacijne tehnologije i softver, to je bio početak tih nekih, da kažem, softvera i informacijne tehnologije i čitav radni vek me to prati. Pričate o AI-u kao nekoj kruni tih nekih radikalnih i revolucionarnih promena i došli ste upravo u Niš da na forumu učestvujete u panelu koji se, ako ne varam, zove AI Hype or Help i kako se praktično koristi u današnjem vremenu. Šta je vaše mišljenje? S kojom mišlju ste došli na današnji panel, na forum i šta je ono što vi vidite kada pričamo o AI tehnologiji? Pa, bukvalno tako, znači, da li je AI hype ili help, jedno i drugo je. Sad, prvo je bio hype, svi su pričali o tome, ajde vidimo
znači to je super, to stiže i onda kad ne znate, to je ono što stalno pričam ko Šeherezada. Znači najlepša žena, najpoželjnija žena koja nikad nije pokazala svoje lice iz bajke, je li tako? Tako je bio ja i u početku. Znači, svi smo pričali o tom i svako je sada doživljavao tu veštačku inteligenciju na svoj način i svog ugla kako je on sagledava. Sad, pošto je prošlo neko vreme i vidimo konkretizaciju te veštačke inteligencije u raznim sferama, on zbilja, pored hajpa, i daje neke konkretne, vrlo konkretne, praktične primjene i pomoći. Tako da, ono što ćemo danas na forumu pričati sa kolegama koji su u praksi, to je da vidimo, mene samo zbilja praksa zanima. Da imamo šta je to što u ovom trenutku, današnji dan, 2025. godine, kako mi primenjujemo postojeće, da kažem, resursi i postojeće softvere, platforme za veštačku inteligenciju i kako i na koji način ćemo to gledati u budućnosti da ih primenjamo. Duboko verujem da čovjek treba da opstane kao neko ko upravlja ostalim, da kažem, svetom, misleći na veštačku inteligenciju, a ne da bude obrnuto, tako da će čitav naš panel ići u tom pravcu. Znači, kako mi kao ljudi, kao poslovni ljudi, privatni ljudi, da jednostavno dobijemo pomoć od te veštačke inteligencije na, ako je moguće, pravi način. Trenutno vodite jednu interesantnu kompaniju, organizaciju, imate neke različite divizije poslovanja. Ono što je interesantno u kontekstu AI-a da ste pre nekoliko meseci oformili neku vrstu AI laba. Šta je to, šta to predstavlja i šta vi u praksi radite sa veštačkom inteligencijom? Pa, poslednjih 8 meseci sam u Exakta grupi i Exakta grupa ima nekoliko svojih divizija. Dve su osnovne. Osnovni pokretači su consulting, znači bavimo se konsultingom u oblasti financija, IT strategija, konsolidacija, management i tako dalje. I druga divizija jeste IT, da kažem tehnologija, digital solution. Jednostavno, znači sve to primenjujemo kroz tehnološka rešenja. Ono što smo shvatili jeste da veštačka inteligencija treba to da oplemeni. I ne mogu kažem da smo lutali, imali smo svoje putovanja, sazrevanja, dečje bolesti i u tom nekom periodu od godinu nešto dana raznog sazrevanja, od nove godine smo formirali svoju laboratoriju, AI Lab, koji trenutno ima oko 10 ljudi, gde imamo svoju platformu, znači na koju sada nadograđujemo za konkretizaciju u određenim oblastima. Znači, ta platforma je definisana tako da može vrlo lako i efikasno da posluži podatke iz određenih oblasti i da radi neki search, da radi neki chatbot, da radi neku kontekstualizaciju i tako dalje. Sve vreme mi kao kompanija smo orijentisani na primjeni. Znači, consulting, primjenjeni consulting, IT, primjenjena IT rešenja. Tako da veštačka inteligencija, ovo sve što radimo u tom labu ide da pomogne toj konkretizaciji. Imamo i svoju MBA školu i u okviru MBA škole sada za sledeću godinu planiramo da imamo AI program koji će opet pomoći menadžerima sutra dan kako i na koji način da upotrebe veštačku inteligenciju za sve one MBA alata i tako da kažem, veštine. Jasno. Pomenuli ste neke IT strategije. Ono što je interesantno u vašoj karijeri jeste da ste suštinski sve vreme neka vrsta IT čoveka, IT menadžera, IT rukovodioca. Šta je ono što su ključne komponente u današnje vreme skaliranja neke IT kompanije koja se, ajde kažem, verovatno bavi nekom vrstom outsourcinga. I ovo pitam, možda i neka vrsta i generalnog pitanja, ali možda interesantno u ovim vremenima, u možda nekim poslednjim mesecima ili godinu i dve, možda malo izazovnije situacije na IT tržištu, a s druge strane imate poprilično bogato iskustvo i imali ste formulu za uspeh skaliranja tamo neke vaše početne IT kompanije. Pa, pitanje je tržišta. To je sad ključno pitanje, jer opet u biznisu bitno je da imate tržište i prihod. Kako da kažem, postoji samo jedno mesto gde ulazi novac u kompaniju, to je top line, kako se zove, prodaje, sve ostalo su troškovi. Slična stvar je ovde. Problem sa outsourcingom, pre nego što bi prešao na skaliranje, jeste da je generalno globalno zahtev za potrebama programiranja opao. Koji god da su razlozi, i to je sada izazov s kojim se naš deo outsourcing ili servis industrije nosi.
Sad, kako skalirati, to sad drugo je pitanje tehnički, kako formirati timove, da li u tom nekom, ako je pitanje outsourcingu, u kojoj fazi outsourcinga partnera želite da budete? Samo neko ko daje tehničke ljude ili neko ko je u stanju da kompletan proizvod i projekat izvede od početka do kraja? U zavisnosti šta nudite na tržištu, tako im ljudi trebaju. Ono što bi preporučio svakoj kompaniji, mislim da će opstati samo one kompanije u tom nekom outsourcingu koje mogu da odrade od početka do kraja čitave projekte. Jer skaliranje koje je nekada bilo, to je da kompanija ima svoj razvojni tim i onda im trebaju dodatni resursi da bi nešto isprogramirali. Mislim da će veštačka inteligencija to zameniti, to u programiranju, tako da taj zahtev za samo proširenjem kapaciteta, da kažem uslovno kodiranja, svi imaju probleme. One outsourcing kompanije koje mogu da preuzmu, da se naprave komplete softverski proizvod iz nekog segmenta, oni imaju opstanak. U svojoj karijeri sam vodio raznorazne, to ste me pitali, znači, po jedno vreme sam vodio medical deo, medicinske tehnologije. Te medical deo je vrlo značajan i on u suštini, to vam je miks između hardvera i softvera. Znači, vi imate neki medicinski uređaj koji na sebi ima softver i sad tu postoje klasifikacije. Jedno je da mi na našim mobilnim telefonima imamo aplikaciju za zdravlje i ta aplikacija nam meri neke stvari, može da daje neke preporuke. Međutim, ukoliko te preporuke idu takve da vi na osnovu tih preporuka uzimate neku terapiju, to mora da bude certifikovano sa nekim MD, da ima medical device. Dobijanje medical device certifikata je daleko složenije. Ne može svako to da radi. Kompanije koje imaju softverske timove, koje mogu da naprave, da kažem, aplikacije i da kompletan proizvod softverski oplemene sa tim hardverom, to su kompanije koje opstati. Sad, ista stvar je ne samo u medicinskoj tehnologiji i u nekim drugim segmentima. Znači, preporuka za naše kompanije koje se bavi dalje uslužnim, da kažem, servisima u razvoju softvera jeste da formiraju timove end-to-end i da ponude svojim klijentima kompletnu proizvodnju softverskog proizvoda i na taj način da opstanu na tržištu. Jasno. Koje biste, onako, volim to da pitam za kraj razgovora, šta bi bilo poruka za neke mlade ljude, inovatore, pokretače nekih tehnoloških kompanija u današnje vreme, a sagledavajući neko vaše bogato i široko iskustvo i sve te prepreke i izazove koje ste prelazili, šta bi bila neka poruka onako, hajde da kažem, ne znam, motivaciona ili konstruktivna na nivou šta raditi, kako početi ili pričamo ljudima, mladim ljudima koji su na nekom početku i žele nešto da urade poput vas tih nekih 2000-ih godina. Pa, kao što savjetuje svojim ćerkama, mislim, nema tu pod jedan, to je da imaju znanje. Moraju da budu svesni da je znanje u osnovi svega. S druge strane, ne mogu da znaju sve. Ali, znači, moraju da budu svesni koje je to znanje koje imaju i da unapređu to svoje znanje. Pod dva, da budu svesni da nemaju svo potrebno znanje i da se ne stide da pitaju. Znači, moraju da budu dovoljno hrabri da, kako da kažem, da prate svoju viziju, a opet s druge strane da konsultuju ljude oko sebe, jer da budu svesni da ne znaju sve. Ako ste svesni da ne znate sve, pitaćete nekog, dobit ćete usmerenje, ako ništa, ako ne odgovor, bar neko usmerenje. I to je preporuka svim mladim ljudima. Znači, budite hrabri, verujte u sebe, ali istovremeno nemojte budete prepotentni, nego shvatite da imate određena znanja, ali da mnoga druga znanja koja vam trebaju da biste uspeli u tome što ste naumili nemate. I pitajte okolo. Šta je dobro u odnosu na pre 20 i nešto godina? Dobro je da postoje mesta kao što je NT Park Niš, ima i drugih tehnoloških parkova koji pomažu tim ljudima, mladim ljudima koji se bave start-upima, inovacijama i tako dalje, oni im pomažu kako da ih u tom procesu sprovedu. Tako da oni imaju gde da dobiju odgovor na pitanje. I za kraj bih možda rekao da svima bih preporučio priručnik za start-upere koji je napravio, izdale NT Park izdao. Ja sam zamolio, sad 10 komada čekam da ponesem za Beograd, odlično je. Trebovali ste. Trebovao sam, znači odlično je zbilja, znači to je svako kogod se upušta u tu vrstu biznisa treba da ima kod sebi da prelista su svaka oblast, kad mu nešto zatreba ima gde da pogleda. Kao nekada enciklopedija, znači ne čita se od korice do korice, nego se čita po potrebi.
sjajni savjet. Ja bih samo možda još jednu stvar. Izgovorili ste neophodno je znanje. I znanje je najvažnije. Znanje nema ništa tako. I samopouzdanje. I samopouzdanje. Ja sad pitanje na nivou šta je ono što je vaše mišljenje. Svi mi imamo neko domensko znanje, odnosno formalno znanje iz škola, fakulteta i nešto nam je blisko, imamo neka interesovanja. Ali i vi ste imali neko domensko i formalno obrazovanje i znanje, ali ste sticali neko novo tokom karijere. Šta je ono, znam da ne može da se odnosi na sve, ali kao šta je ono što je za vas u ovom trenutku nešto što je baš aktuelno, a da nije nužno znanje upotrebe, tehničke upotrebe, ne znam, nekih AI toolova. Šta je ono, kad kažem znanje, mislim možda čak i na sposobnosti ili na neku ekspertizu, da li to bilo organizaciono, da li to bilo, šta je ono što biste, na koje karte biste igrali danas? Ovako, reći ću, najveći protivnik uspeha je ego. I to je, znači, da kogod krene u biznis, znači da svoj ego svede na neku normalnu meru, a opet vraćam to da pita ono što ne zna. Znači, mnogo je važno, jer u ovom svetu koji je dosta brz, znači ovaj svet je mnogo brže nego pre 20-30 godina, znači, svakim danom je sve brže i brže. Svakim danom imate sve više i više informacije. I nema šanse da vi sve to obradite na kvalitetan način. I onda pitajte okolo, znači, spustite svoj ego, imajte svoju vodilju, budite hrabri, imajte samopouzdanje, ali spustite ego, pitajte. Ja nemam drugo odgovor, zbilja. Ono što sam svedočio, to je da su najbolje kompanije, najbolji ljudi propadali jer nisu mogli da svoje egoje, sujete, kako da kažem, dovedu u neku normalnu meru. A sve kompanije za koje znam da su uspele upravo zbog toga kada imate kvalitetne ljude koji mogu svoje sujete da ukomponuju i da jedni od drugih izvlače ono što je najpotrebnije. Nemam drugu preporuku. Jasno, ovo je dobra poenta. Vladane, hvala vam puno na razgovoru, bilo mi jako interesantno i verujem da ćemo imati dosta nekih konkretnih zaključaka koje možemo i da primenimo u nekoj budućnosti. Da, i ako mogu samo za kraj da kažem da meni je drago što sam u Nišu, Niš mnogo volim, nisam Nišlija, ovde sam bio u vojsci, a imam mnogo prijatelja u Nišu, tako da je posebno zadovoljstvo što se nalazim u Nišu. Takođe i nama je. Dragi gledalci, ovo je bio specijal razgovor Zalet inovacija na forumu naprednih tehnologija u Nišu. Naš današnji gost je bio Vladan Atanasijević, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Hvala vam.